ali ja to razgovaram sa balkanskim bogom seksa Nikolom Teslom svetske pornografije. Vi mora da ste Vukmir. Da bome, Miloše, ako ste spremni da promenite svoj život ovog momenta i sebi i svoj porodici obezbedite sve što je uvek bilo vaše bogom dano pravo, kola će vas čekati ispred kuće za pola sata. Miloše, treba samo da uđete u njih i putujete ka ostvarenju vaših snova i mojih ličnih profesionalnih fantazija. Ja dočekam da vas upoznam. Čast mi je da stisnem šaku tako velikog umetnika. Vukmir. Miloš, drago mi. Desna šaka je centar seksa u svakom muškarcu. Jer jedino desna šaka je direktna veza između mozga i kurca. Od ovek, od najranijih dana. Zato je vaša šaka tako posebna. Zato što je ona drkala jedan takav kurac. Miloše. Meni je velika čast da stisnem desnu šaku jednog takvog jebača. Pornografija je umetnost. Ljudi to ne vide. Zašto? Zato što samo hoće da štrcnu u salvetu. Ono što ne mogu ženu. Zato se tako filmovi prave. Da ne jebači svrši. Prave ih šusteri, mesarski šegrati koji ne razlikuju metlo od kamere. Glume neki kurajberi koji bi bušili rupe u zidu da nema pičke. Da li znaš šta je dokaz postojanja umetnosti u pornografiji? Šta? Ti. Ti, Miloše. Ti si taj dokaz. Tvoj smisao da namestiš ženu. Tvoj ritam da je iscrpiš. Tvoj talenat da je poniziš. I kad si je ponizio do nivoa psećeg govanceta, da je pridobiješ. A tvoja ljubav prema tome, to je umetnost. No, na našu veliku žalost, ovo baš i nije zemlja za umetnost. Gde nema života, nema ni umetnosti. Ovde pravi talenti trunu kao leševi dok crvi prave konferencije za štampu. A šta si ti radio do sad? Jesi radio nešto što sam ja mogao da gledam? To što ja radim, niko ne radi. Ja radim samo za odobrenu klijentelu. Dobro, a šta je to što ti radiš? Umetnost. Gola umetnost. Istina. Pravi ljudi. Prave situacije, pravi seks. Minimum montaže. Postoji jako ozbiljan scenarij, Miloše. Mi ga znamo. Ti ga ne znaš.